Miloše, dobro jutro ili dobar dan? Dobar dan. Rano ste počeli jutro? Jesmo, počeli smo 9 sati. Reci mi, ovo je 10. jubilarna mini-maxi liga i 16. ekipa. Boga mi, ja znam ranije ko će se prijaviti, neće, sad ih imate dosta. Pa imamo ih dosta, evo ove godine su baš raspoložni, što mi je izuzetno drago. Ovo sad igraju dečica 2007. tako? Ovo sad dečica 2007. tako. Fudbalski klub Balkanski i kome fokiramo se. Ono što je cilj, to je da dovedemo decu ovde, da ih odmaknemo od svega drugog, od kompjutera i tako dalje, da igraju zbog zdravlja. Tako da ovde je rezultat u drugom planu, mada deci lepo kada dugo. Tako je, takmičenje je samo predviđeno da u početku bude festivalski deo. To podrazumeva dakle samo da igraju futbal, a da se ne evidentiraju rezultati. A ko će li posle biti, da li ćemo znati ko će nas predstavljati dalje? To se još uvek ne zna, najverovatnije će biti dve ekipe koje u takmičarskom delu budu prvoplasirane, odnosno drugoplasirane. Da. Reci, koje godište sve ima? Imamo od 2005. do 2009. godište. Za sada, da još uvek je u toku prijava. Da, ovo sad igraju KMF i Dimitrov, dakle još ima ekipa? Imamo ekipu iz Bele Palanke, to je KMF Banjica. Imamo, što mi je izuzetno drago, ženski fudbalski klub Jedinstvo. Oni, eto, devojčice imaju u suštini pravo da se takmiče godinu dana starije u odnosu na ostalu decu. Imamo samo jedan klub. Jedina ekipa, da li? Međusobno će igrati. Tako je. Imamo fudbalski klub Lužnice iz Babušnice. Videli ste malo pre, bili su tu i fudbalski klub iz Radičkog koji ima nekoliko ekipa i tako. Vidim, ima dosta roditelja. Sve je to lepo, predivna atmosfera. Ja bih rekao da u ovom trenutku u Pirotu nema lepše mesto od ovog. Ja se slažem. Vi ste lekar, sa vaše strane ovo znači mnogo. Predivno, predivno. Ja sam i bivši fudbaler, tako da mi je izuzetno drago. Što su prvo veliki broj dece, a kasnije i njihovi roditelji i tako. Ima dosta dece. Koliko ih ima ukupno? 16 ekipa? 16 ekipa po 10 igrača. Nisu baš kompletno 10 igrača, ali otprilike oko 150 dece za sada ima. Dobro, i do kada će ovo ovako trajati? Pa ovo će trajati, festivalski deo traje do posle praznika. Kasnije imamo u planu da organizujemo još jedan drugi deo festivalskog takmičenja, a nakon toga sledi takmičarski deo. Fudbalski savez Srbije stoji iznad svega ovoga. Oni imaju za taj bazični fudbal svoju komisiju koja naniže, tako kažem, brine o tome. Vladica Tošić je predsednik regionalnog tog dela. Ko je još tu suorganizator, odnosno organizator? Organizator je sportski centar Pirot. Takođe pomože nam i opštinski fudbalski savez Pirot. Mali igrači, mlade sudije, dakle ulažemo i u taj kadar. Naravno, dogovor sa profesorom Vladicom Tošićem je da afirmišemo i mlade sudije tokom takmičenja. Što se tiče povreda, svega ostalog do sada nema ništa, tako deca se igraju. Hvala Bogu, još uvek nema ništa. Nadam se da će tako i biti. Hvala vam lepo i neke sa srećom. Hvala i vama.